Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova je u saradnji sa firmom EcoStar Pak iz Beograda i lokalnom samoupravom obezbedilo 90 kontejnera za razvrstavanje primarnog ambalažnog otpada. Kontejneri su već postavljeni u osnovnim školama i na pojedinim javnim mestima, ali je u planu da budu postavljeni na oko 30 lokacija širom Staropazovačke opštine. Kontejnere smo postavili u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i u Banovcima, uglavnom na frekvencijama gde živi veći broj ljudi, znači gde je kolektivno stanovanje. Kontejneri su podeljeni u tri boje i u osnovu tih boje tako se i otpad selektira. Apelujemo na građane da poštuju i da odlažu otpad tamo gde je predviđeno, znači za papir, da odlažu gde je predviđeno za papir, za PET ambalažu gde je za PET ambalažu i za staklo gde je predviđeno za staklo. Cilj EcoStar Paka kao nacionalnog operatera jeste da se iz godine u godinu povećavaju ukupne količine ambalažnog otpada u procesu reciklaže ponovnog iskorišćenja. Verujemo da će ovaj postupak pomoći svima nama da otpad koji ima upotrebnu vrednost kao što je papir, PET, staklo, građani mogu adekvatno da odvoje i razdvoje i na taj način da taj otpad bude iskorišćen za dalji proces tretmana u pogledu izrade nekog novog proizvoda. Ono što je takođe bitno da smo se zajednički dogovorili da naravno sama infrastruktura mora da prati i proces podizanja svesti i edukacije samih građana. Urađeni su leci, podeljeni su zajedno sa računima gde faktički se građani obaveštavaju o tome koje vrste otpada i na koji način to trebaju da odvoje. Naša mreža komunalnih preduzeća se prošire od Subotice do Preševa i izuzetno nam je drago što je tu i Stara Pazova s obzirom da nekako nam je jako bitno da ovaj proces bude primer svim ostalima i da svi zajedno probamo da nađemo rešenje da se smanje količine komunalnog otpada koje trenutno u Srbiji se negde odlažu, negde oko 2,6 miliona tona trenutno završava na deponijama. Tako da verujem da svi trebamo nešto da uradimo i izuzetno mi je drago da postoje lokalne samouprave koje su spremne da zajedno sa nama promene tu statistiku. Otpad će se odnositi u reciklažni centar Kappa Star Recycling koji ga dalje priprema za reciklažu. Jako je važno kod sugrađana probuditi svest o važnosti očuvanja životne sredine, a mlade naučiti kako pravilno postupati sa otpadom. U žuti kontejner plastika. U plavi kontejner papir, ali ne i tetrapak. U crveni kontejner staklo, ali ne i prozorska stakla. Ovo je jedini pravilan način odlaganja reciklažnog otpada.